Aleksandar Vučić je sa Đinđićevim sloganom pobedio na izborima na kojima sam nije bio učesnik, a nakon toga desilo se i da je sud oslobodio optužene za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije, koji je ubijan u vreme kada je upravo Vučić bio ministar informisanja. Zapratite kanal Pravi odgovor, a naš gost je Milan Verujović, bivši telohranitelj Zorana Đinđića, tadašnjeg premijera. Milana, dobrodošli. Hvala vam, pozivu, vodite nas. I evo, kako vi tumačite, prvo, nekako Vučić je postao poklonik Đinđića, koristio njegov slogan Srbija ne sme da stane, u vreme kad su bili, oni su bili praktično smrtni neprijatelji. Apsolutno su bili političari koji su pripadali potpuno suprotnim stranama, razdvojeni u svojoj viziji, u svom delovanju. Sećamo se i najave koja je stizala od strane upravo Aleksandra Vučića i njegove tadašnje radikalne stranke pred 12. mart o pretnjama koje su upućivane Zoranu Đinđiću i tako dalje, koje i dalje nisu istražene do kraja. I ti mi znamo u kojoj dozi, u kojoj meri su oni imali saznanja o onome što se sprema 12. marta zapravo o stradanju. I sad ovo što ste me vi pitali, zaista para uši da se upravo on je taj koji ne sad, nego posljednjih 10 godina od svoje vlasti, često se hvata za tu priču i slamku o tome da poziva se na neki put i pravac koji je Zoran Đinđić zapravo trasirao i kojim je poveo Srbiju tih 2 godine svoje vlasti. Ali to nije slučajno, obzirom na to, ako uzmemo obzir to da je on okružen ljudima koji su bili bliski saradnici Zorana Đinđića. Verovatno on u tome nalazi svoju podlogu za zgodan trenutak i medijsku spekulaciju na tu temu i parole koje, kažete, verovatno mislite na ovu parolu, Srbija ne sme da stane. Srbija ne sme da stane, da. Da je toga bilo i ranije. Međutim, po meni je tu jako bitno da mi shvatimo kako se to dogodilo, kako smo mi dozvolili da se... Da se on, Aleksandar Vučić, danas komotno može odnositi prema tom događaju, prema Zoranu Đinđiću, prema njegove politici, prema svima nama koji smo stajali tada na toj strani Zorana Đinđića, naravno suprotnoj strani Aleksandra Vučića, kako smo mi dozvolili, kako se desilo ta kopernikanska promena, taj obrt, da je sad sasvim normalno da on to može da izjavi i da mnogi ne reaguju više, anestezirani su. Na to. Proizilazi iz toga što mi nismo, kako bih rekao, mi nismo ti koji dovršavaju stvari do kraja. Dakle, taj sam proces o kome ja već 20 godina govorim i mislim da je to jedina obaveza, moja jedina dužnost, tom procesu mi nismo pristupili. Mi ne znamo ko je ubio Zorana Đinđića, mnoge stvari su ostale kao netaknute u toj priči, nedodirnute. I sam taj prostor koji je ostao takav kakav jeste sa svim tim sumnjama ostavlja i mogućnost da se spekulacije razne pominju, teorije, da se sve to svodi na dnevni populizam i da zaboravljamo zapravo da je na kraju tog dela ubijen jedan čovjek, jedan roditelj, jedan otac, ubijen premijer države, a da mi danas ne znamo ko je to uradio, zbog čega je to uradio i... To je taj prostor koji je omogućio njemu priliku da danas koristi njegove parole. Da, inače, Zoran Đinđić je vladao možda koliko, 2 godine? Pa 2 godine. 2 godine, pa puno toga se izdešavalo za te 2 godine. Ne mogu da kažem da sam voleo tu politiku, ali smo videli da je pred kraj tih nekoliko meseci ipak promenio tu nacionalnu priču i pa se čak i rešio nekih ljudi iz okruženja i o tome možemo nešto reći, ali Vučić 12 godina radi neku politiku, stalno priča o atentatima, a zapravo se ništa ne dešava, a Đinđić je, čak kad su se dešavali, navodno neki pokušaj atentata, on je rekao ne, to nije zapravo to. A o njemu se stvarno desilo. Eto, sve je stvar medijske manipulacije. I ono vreme i ovo danas. Znači,
ta prilika i ta tema naravno se zloupotrebljava i koristi kako bi se medijskim manipulacijama sakrili i prikrili danas neki drugi događaji i neke druge stvari koje nas treba da zanimaju i kako bi mi ovaj, obmanuti tom pričom medijskom bili zagledani u jednom smeru, a s druge strane bilo isporučeno sve ono što je u našim džepovima, sve ono što zapravo se brani, štiti, počeo od Kosova do suverenosti države, do svega ostalog. Dakle, vi vidite da medijskim manipulacijama, a to je medijska manipulacija, se koristi prilika da se ozbiljne teme, da se stvari zbog kojih ste izabrani, dovedeni tu, na primjer, baš konkretno Vučić, da se, kada vi sad povučete crtu ispod tog dešavanja od dolaska njegove te grupe pirata na vlast do danas i onoga što su zatekli i onoga što danas imamo, vidimo da je mnogo toga otišlo, da smo izgubili puno, a da smo i dalje opsednuti nekim temama, nekim pričama, nečim što razmatramo tako, a ne vidimo šta nam se zapravo stvarno dešava. Mislim da je to da su u pitanju medijske manipulacije. Za 12 godina, je li tako, Vučić i dalje skuplja ljude s koca i konopca. Kako je to Đinđić radio? Mislim, i bilo je u tom okruženju, u toj vladi, neko je loših ljudi, ali se on nekih ipak oslobodio. Da li su to bili, iz našeg ugla najproblematičniji su bili Vlahović koji je vodio privatizaciju, Dinkić kao guverner, gasio banke što je radio, Goran Novaković kao ministar energetike. Goran Novaković znamo da jeste menio, je li bilo nekih sukoba, jeste vi videli te neke? Ja nisam, mislim, znam da je bilo nekih sukoba, posebno između tog Gorana Novakovića i pre njegov odlazak i Bebe Popovića, čini mi se, ali ja ne bi sad se vraćao u to vreme, jer nisam ni bio svedok toga. Cela ta priča nakon 5. oktobra je bila iz ove perspektive sada gledanja diskutabil. Jer zapravo 5. oktobar je nastao na temelju jedne energije koja je imala potrebu za promenama. Ali promenama u smislu nacionalnog jedinstva i u promenama u smislu tiranije koju smo trpeli i režima koji je bio na čelu toga. I sada tu energiju su iskoristili neki drugi ljudi i zapravo pretvorili nas, kao što se i danas to dešava, slično tome, da jednu našu volju i želju da živimo slobodno, da živimo u uređenom društvu, u uređenom sistemu, da ovom državom ne upravlja jedan čovek, jedna porodica tada, danas jedan čovek, tu našu želju i nameru su neki vetrovi sa strane, interesi, iskoristili zarad ostvarivanja svojih interesa. A mi smo opet ostali sa strane. I opet ostali u tom ludilu u kome jedan čovek apsolutno vlada, upravlja, u kojem se jedan čovek pita za sve, i za sud, i za policiju, i za tužilaštvo, i za privatizaciju, i za dobre investicije, i za loše investicije, i za budućnost, i za sve. Dakle, kako bi ti rekao, nije stvar sada u pojedincima, u Aleksandru Vlahoviću, oni su samo posljedice. Posljedica onoga što je pripremljeno sa strane, pušteno i što nekog nije interesovalo. Dakle, da se Srbiji htjelo pomoći zaista na pravi onaj način kako je to nuđeno od strane Zapada i od strane međunarodne zajednice, da se reši demokratija u Srbiji, bilo je načina da se to uradi, a mnogo drugačijih. Međutim, to se nije desilo. Isto kao što danas. Mi smo otišli, opozicija Srbije otišla u Savet Evrope da se žali na izborni proces i na manjak demokratije u Srbiji. Kao kome da se žali? Njima. Kao da oni to ne znaju. Kao da oni nisu prisutni tu još od 5. oktobra i pre toga. Razumete? Dakle, ništa, isti ljudi, ista mantra, zapravo ljudi se menjaju, ali mantra i naš problem je isti. Mi ne umemo da ga definišemo i ne umemo na pravi način da ga, da ga predstavimo, da ga objasnimo. Đinđić je tada otvorio pitanje Kosova i Metohije.
naravno i Republike Srpske. Da li ga je to koštalo glave, mnogi spekulišu. A vidimo da Vučić vodi drugačiju jednu politiku od toga što je Đinđić pred kraj propagirao. I naravno što je vodio i Koštunica i mnogi drugi, ali vidimo da on vodi politiku davanja svega što je vezano za Kosovo i Metohiju. Pa upravo je tu razlika između svih njih i pokojnog premijera u tome što je on bio dosledan onoga što je radio i što je govorio. Dakle, bio je zaista onakav kakav je bio u Beogradu, takav je bio tamo u Briselu i u Vašingtonu. Dakle. A s druge strane, današnja prilika je takva da je priča o nacionalnim interesima ovde u Beogradu bučna do te mere da su frekvencije koje više ne mogu ni da se podnesu. A s druge strane, se isporučuje sve što treba. S druge strane, ide sve, ide i energetski sektor, idu i tablice zbog kojih se dojuče ratovalo, otišao je sad i evro tamo, znači, prosto isporučuje se sve ono što je interes, čini mi se, međunarodnog tog kapitala koji je zabasao i krenuo da to Kosovo odvoji od Srbije radi svojih interesa, jel? S druge strane, Zoran Đinđić nije bio takav. Zoran Đinđić je zaista pokušavao da na jedan iskren, realan način postavi rampe i postavi crvene linije, da kaže, ok, recite vi do kojih mera mi možemo da idemo, pa sada vas ja ne podsjećam na njegove reči, da je on sam rekao, ne možete nam vi prepisivati da je Kosovo izgubljeno tako što ga je potrošio Milošević svojom pogrešnom politikom. Mi jesmo demokratska, sada nova vlast koja je stupila, koja je uzela vlast u svoje, državu u svoje ruke, ali se isto tako nismo odrekli našeg nacionalnog bića. Mi moramo o tome da pričamo. I onda je on tad ukazivao na rezoluciju 1244, na nastajanje te divlje gradnje na Kosovu, na nastajanje te države koja se krišom, znači, dešava tamo, insistiranje na sprovođenju rezolucije, da sad ne ponavljamo, na zauzimanju granica sa Albanijom, na uspostavljanju zaista svega onoga što je ta rezolucija donela kao međunarodni ugovor. Međutim, zbog toga ili zbog nečeg drugog, mi danas možemo da sumnjamo da li je on stradao stvarno zbog toga, samo zbog ili toga. Između ostalog. Ili između ostalog i zbog toga. Danas mi nemamo, ne danas, nego i pre Vučića, mi nismo imali takvu politiku u Srbiji. Mi nismo imali nekog koji je razumeo demokratiju, koji je bio demokratski orijentisan, a koji je opet imao nacionalnu svest o tome i s tom nacionalnom svešću i razgovarao sa svim tim svojim demokratskim prijateljima u svetu. Svi su podilazili. Sve te garniture koje se nabrojao sad od 2003. do danas su u svojim politikama podilazile međunarodnim odnosima, podilazile velikim silama, globalnim silama. S polja su bile za njih uvek susretljive, a s druge strane unutra su vodile potpuno drugu politiku. I to je sad to maherski radi ova, ja kažem, grupa pirata koja je otela zapravo sve, celu državu, ali ona to nije sama smisla, to se desilo pre toga. S tim što oni sad to mnogo, mnogo, mnogo ozbiljnije rade i mnogo sa više uspeha za svoju ličnu korist od ovih prethodnih. Mislim, možemo se ljutimo na njih i da ih ne volimo, ali oni to rade na bazi onoga što su ovi prethodnici već pripremili. Ja sam država, ja sam vlast, ja sam sve, svi gledaju u mene. Oni su samo naslonili, naslanjajući se na takvu politiku, u stvari nastavili tim putem. A ovi sa strane, međunarodna zajednica je to dopustila, jer na kraju čini mi se da je njihov interes u tom. Znači, niko od ove opozicije danas, koje, vidite, imate potpuno isto delovanje. Nama se porazi i dalje predstavljaju kao pobed. Vidite sad što se desilo. Evo sad mi je to zanimljivo da pomenem. Rezolucija ova izglasana u Savetu Evrope, parlamentu Evrope. Rezolucija zbog izbora. Ja? Da, rekli su. To se sad predstavlja, to opozicija sad želi da predstavi kao zapravo pobedu na izbori. Porez koji su doživjeli. Oni predstavljaju sad i ponudit će nam kao pobedu. Kakvu pobedu?
Koja je to pobjeda? Ova rezolucija je nešto između. Da se sprovede istraga. Međunarodna istraga. Pa zamislite vi sad, znači, mi smo sad dozvolili, mi smo i dozvoljavam, mi se i ne pitam. Ali opozicija sada koristi priliku da sebe stavlja ulogu posmatrača. Oni sad rade ono što rade posmatrači. Sad nam pričaju o krađi izbora, učestvovali su na tim izborima. Ne prihvataju izbore. Ne prihvataju izbore, ali prihvataju izborne rezultate. Uzimaju mandate. Ne kažu, ne, nećemo te mandate, bojkotujemo sve ovde, politike nema. Politika će se ovde voditi na pijaci, na trgu, vodit će se od vrata do vrata, što oni kažu, s ljudima, u razgovoru. Ali nema ovde politike u Skupštini. Odavno je nema. I to hoćemo da kažemo svima i da pokažemo. Oni kao da ne smeju to da urade. Sećate se bojkot kad je bio? Pa ista ta međunarodna zajednica, Evropska unija, zapravo je bila protivnik toga da opozicija ide u bojkot. Zbog čega? Sećaš se toga? Mm-hmm. Evo sad, ista je priča. Či oni, i da su možda hteli, neki iz opozicije su se pozivali na to da ne treba uzeti mandat, da treba bojkotovati, zapravo reći pokradeni su izbori, ne priznajemo te izbore, ne priznajemo ni te rezultate, ne priznajemo ni te mandate. Međutim, prevagnula je ova druga, razumna, da kažem, njihova strana, da oni uđu u parlament, da sad prave privid, stvaraju privid slike da se ovde nešto politički odvija, da ovde postoji neka politička kultura, da mi stvarno možemo, i ta skupština u kojoj će jednoglasno, naravno, donosi sve odluke koje bude ispostavio Vučić, će da dobije svoj legitimitet. Kažu, to je skupština izglasala, šta da radimo? Da li opozicija bi bila zadovoljna, eto, samo Beograd da su dobili? A to se podmeće još pre ovih izbora. Mi ne znam, ja lično ne mogu sam da razumem zašto su oni uopšte izašli na izbor. U ovim uslovima, tako nespremni, tako rastureni, u trenutku kada se jedna od tih ozbiljnih političkih organizacija raspadala, mislim na Narodnu stranku, gde se taj nacionalni blok potpuno dezorijentisao. Zbog čega si izašao na izbore? Zbog čega? Ko je hteo? Priča se stalno o Beogradu. Gde prošli izbori, i prošli izbori su za nekih 50.000, 70.000 glasova, bili na strani opozicije, pa je na kraju opet Šapić vodio uspešno, zapravo dobio vlast i vodio uspešno Beogradu sada, kao što će ga voditi i od sada. Znači, stalno nam se podmeće jedno za drugo, kao sad je Beograd mnogo važan, sve je važno, samo je Beograd važan. Šta će, sad se neko stvarno, za neko stvarno misli da će oni sad zbog toga što je međunarodna zajednica rekla, odnosno Evropski parlament izglasao neku rezoluciju, ja u to sumnjam, da će Vučić da kaže, ok, demokratski je da mi podelimo vlast u Beogradu, pa evo vama vlast u Beogradu, u budućih 4 godine bit će tu sve u redu, Expo 27, sve te investicije koje očekujemo u tom pravcu, vi ćete rukovoditi njima, ove što smo mi planirali, kompanije, naše društvo, ostaćemo uskraćeni za te milijarde. To je, verovati u to je budalaština, mislim, za mene, po meni. Da. Pa neće biti ničega, mislim. Jer ovo je idealna pozicija svima njima, i vlasti i opoziciji. Super je. On ima apsolutno vlast, ima i konkretnu opoziciju sada, imao i do sada, šta u čemu je problem, sve u redu. S tim što onaj ko uzme Beograd, ako to ne bude, naravno, Vučićeva opcija, može da zaustavi taj Expo, da taj Expo ne zaduži Srbiju više, ako ima dobre namere. E sad, da li bi oni... Pa jeste vi čuli nekoga od opozicije da bi zaustavio kada bi sutra imao priliku da uzme da... Čuli smo neke kritike na račun cene Expo, ali neko rekao konkretno, zaustavit ćemo to. To je loš plan. Nisam to čuo, ja sam pozivao emisiju da to treba, ali nešto nisam. Pa dakle, nije im to namera. Ja zato i sumnjam u ovo. Prosto, ovde se radi samo o novcu. Uvek interes lova. Znači, oni imaju tačno isplanirano ko će šta za koliko da uzme, gde, kome, šta. Znači, oni bi tu da zauzmu, pa da se podele nekako pare od Expo, jer bez Beograda nema Expo. Ko drži Beograd, daje dozvole za Expo, ili ne može na silu da se održi.
u suštini. Ja postavljam prosto jedno pitanje koje mi nije bilo jasno. Znači, mi smo gledali gledali na TV-u one vozove i one kombije i ljude te koji su stvarno dolazili ono sa organizovano glasanje. Pozicija čutala do pola jedan u noć. Mislim, i danas vidiš oni šta idu tamo, traže pomoć, traže istragu. Pa zašto tog dana, kakav je njihov plan bio tog dana? Zašto nije prekinuto to glasanje? Na svim tim izbornim mestima gde je došlo do sumnje toga, zašto nisu prevrtali te kutije, zašto nešto nisu radili tog dana? Ne, nego smo uzeli mandate, nastavit ćemo dalje i čekat ćemo 2027. očigledno da on siđe sa vlasti tako što će predstaviti reći dosta je bilo, evo ja idem sada, vi radite što hoćete. Evo da opet nešto kažemo oko Kosova i Metohije, pošto je sednica Saveta bezbednosti na zahtevu Srbije održana, ne znam, posle par godina najava Vučićevih da će tražiti sednicu Saveta bezbednosti, konačno je to učinio. Inače, oko Kosova, kad je Kosovo u pitanju, ja sam i prisustvovao tom, ne znam da li je to poslednje konferencije za štampu ili već Đinđićeva koja je bila nekoliko dana ili pred ubistvo, pred atentat, tamo ispred vatrogasnog doma u Mije Kovačevića, tu blizu studentskog doma Karaburma. Dakle, i on je tu govorio upravo o tome, Kosovo, Republika Srpska, znači ako hoće Kosova, ne daju Republiku Srpsku i tako dalje. Vidimo, e sad ovo su bitne teme, zašto? Zato što vidimo i politiku i prema Republici Srpske, a vidimo i prema Kosovo i Metohiji. E ovo, zašto se ne traži to izvršenje rezolucije 1244 u Savetu bezbednosti? Ovo što se sada dešava u Savetu bezbednosti je zbog trenutno aktuelnih nekih pritisaka na Srbe, ali generalno rešenje da se vrati u Savet bezbednosti rešavanje pitanja Kosova i Metohije, nema tog zahteva, nema da se vrati vojska. Mi smo se toliko udaljili od suštine te rezolucije koja nam je dala državnost na Kosovu, ne pominjući je od 2003. godine do danas, da sad ovo čemu ti pričaš, to taj povratak vojske, policije, to je potpuno, mislim, ja ne znam da li to nekom pada na pamet uopšte. Ali mi sad imamo već nabavku oružja, opremanje vojske Kosova od strane Sjedinjenih Američkih Država na Kosovu. Dakle, toliko daleko se otišlo da je prevaziđena više to tema. E sad, zbog čega je to tako, to je pravo pitanje. A to pitanje mogu da daju odgovor svi ovi koji su do sada imali priliku da budu deo neke političke elite u Srbiji. To je stvarno pitanje za njih i za nas kao građana koji smo bili nezainteresovani, da našim interesovanjem njih primoramo da budu zainteresovani za to pitanje. Mislim, prosto udaljili smo se, svetlosno smo se udaljili od te rezolucije 1244, Savet bezbednosti Ujedinjene nacije, sve to umeđu vremenu i izgubilo svoj i kredibilitet i autoritet i vidite što se dešava u svetu sad. Dešava se ponovo, sad dešava ozbiljno preverenje sveta. Neće, svima je to jasno, izgledati više kao što izgleda. E sad, mi ne možemo budemo uspavani da čekamo se svet promeni, pa ćemo onda nešto da uradimo. Ni tad neće, ni opet se neće dobro završiti ako budemo tako radili dobro po nas. Savet bezbednosti se, ja mislim, dva puta ili četiri puta redovno u godini dana sastajao da raspravlja o Kosovu u ono vreme, čini mi se, vlasti pre Aleksandra Vučića. Sada se ne sastaju ni kada se desi Banjska, ni kada se dese problemi sa tablicama, ni kada se desi ovo sada, evo sad se sastali na poziv. Dakle, mi ne tražimo, mi ne insistiramo. Zašto? Zato što smo vjerojatno izgubili tamo, izgubili pojam šta da tražimo, šta očekujemo od njih.
Od koga šta mi očekujem? Eto, mogli smo da imamo svog sekretara Ujedinjenih nacija, ali nismo, pošto ta vlada koja je bila pod Vučićem nije dala podršku Vuku Jeremiću. A bilo je blizu čak i tada da uz podršku vlade, verovatno. Da bi... Pa ovde su se s tim sprdali, razni su se sprdali. Ne samo, ajde sad da ne kažemo samo oni, nego, pazite, Dragan Đilas ga izbacio iz stranke, iz skupštine, kada je Vuk Jeremić bio predsedavajući generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Odakle je mogao da lobira i da, da uradi nešto više, korak dalje, da zaista možda se kandiduje za sekretara i da uspe u toj svojoj kandidaturi, da je dobio vetar u leđe. Dakle, ovde je čista ljubomora, politikanstvo, interesi i s jedne i s druge strane, sa svih strana. Naravno, i Republika Srpska je pitanja, jer recimo Dodik i uopšte Republika Srpska čitava ne priznaje Kristijana Šmita za legalnog visokog predstavnika, kao što i ne bi trebalo da bude, upravo zbog razloga procedure koja je, nije ispoštovana za izbor, ali evo, Beograd priznaje. Pa Beograd prećutkuje, ja kažem, Beograd prećutkuje te ključne stvari. Znači, Beograd u svim tim izjavama se zalaže, deklarativno se zalaže za celovitost Bosne i Hercegovine, a s druge strane potpiruje neke druge priče tamo u Republici Srpskoj. Dakle, Republika Srpska apsolutno mora da bude svesna toga da je Srbija ovakva kakva je u ovoj konstelaciji političkoj jedan veliki teret. I da ja se bojim sutra možda postane potkusur, kao što je i Kosovo, potkusur srpskim vlastima ovde u Beogradu za neke svoje ambicije. Nadam se da do toga neće da dođe. Ali... E sad, u vreme bombardovanja 1999. godine, Vučić je kao ministar informisanja zatvarao medije, kazne su bile po 300.000 pa do 1.000.000 maraka, pogotovo za dnevni telegraf i za te uopšte novine, imao je par novina koje je vodio Slavko Ćuruvija, a rok plaćanja bio 24 časa i na kraju je Slavko Ćuruvija ubijen, a Vučić je dobio stan od 118 kvadrata tokom tog bombardanja kad su nam oteli Kosovo i Metohiju. E sada, sud je oslobodio posle toliko godina optužene za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije, znači pripadnike državne bezbednosti. Ili nije bilo dovoljno dokaza, ili ili oni nisu krivi. E sad, nešto je od toga. Pa, sve si rekao, znači, ili nije bilo dokaza, ili oni nisu krivi. E sad, postavlja se pitanje, koliko godina je prošlo, kako je moguće da nije bilo dovoljno dokaza, kako je moguće da taj proces se vodio medijski, taj proces kao i proces za atentat na Zorana Đinđića. On se vodio medijski. On se medijski vodio, on se nije vodio institucionalno lako koje treba da se vodi. Toliko malo znamo o celom tom događaju, o Slavku Ćuruvi pre uopšte. Da mi, kakve zaključke mi možemo da donesemo? Nikakve. Nikakve zaključke ne možemo donesemo. Tu su se, čini mi se, koliko sam ja imao ovaj priliku da propratim kroz medije, znači izjave glavnog svedoka, očevica Branke Prpe, bile suprotne nekoj početnoj optužnici, uopšte istrazi u pravcu u kome ona išla, zbog čega je to tako bilo, šta se tu desilo i šta je nama zapravo danas potrebno kao društvo. Da li je potrebno da bilo ko bude osuđen ili je potrebna istina o tome? Da li je potrebno da Zvezdan Jovanović i Legija budu osuđeni, a da zapravo svi sumnjamo u istinu ubistvu Zorana Đinđića i da ne znamo zbog čega je on ubijen? Jel smo mi nešto postigli time? Mislim da nismo. Šta bismo postigli time da osudimo sada Romića i ove za ubistvo Slavka Ćuruvije, a da ne saznamo zapravo istinu, potpunu, kompletnu istinu o tome?
ništa time ne bi postigli. I sad sud je našao ovaj trenutak da ovaj taj predmet vrati na početak, ne znam šta će biti s njim. Ne može se odustati, to delo ne zastareva. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Vjerovatno treba puno godina da zastari s obzirom da je ubistvo u pitanju, ali šta je interesantno, da bi se došlo do svedoka, po svemu sudeći Vučić je zlopotrebio kafić Panda, znači tamo na početku svoje vladavine, je otprilike, da li je bio pritisnut Vučić da odradi možda čak i Pandu i slučaj Ćuruvije, jer Ćuruvije je ubijen kad je on bio ministar informisanja. Dakle, da li je bio pritisnut sada već na novoj poziciji, sa pozicije vlasti, uglavnom, šta se pojavilo? Pojavila se Vučićeva izjava da Kafić Panda zapravo nisu Albanci počinili, da ćemo se mi šokirati, a onda, on ne govori ko je, ali onda režimski mediji kažu, to je Legija izvršio. I ovu priču je potvrdio i Predrag Popović, novinari, neki drugi isto smatraju da je to tako, da jednostavno kad se sklopi, kad se vidi šta je, znači u to vreme je, bilo je u novinama da traže od Legija da svedoči, pa on odbija, a onda Legija prihvata da počne, da prihvata da svedoči u slučaju Ćuruvija i onda prestaje priča o Pandi. U tom trenutku prestaje, kasnije zbog roditelja se obnavlja. E sada, da li je moguće da Vučić takve stvari je zloupotrebio da bi jedan politički cilj ili šta je već bilo ili pritisak sa zapada da se taj slučaj istera pa na bilo koji način? Pa, zašto dalje moguće? Moguće da mi danas spekulišemo o tome da šta se desilo u Pandi. Danas spekulišemo o tome šta se stvarno desilo na Ibarskoj magistrali. Mi spekulišemo o tome šta se desilo 12. marta ispred vlade. Mi spekulišemo šta se desilo s Ivanom Stambolić. Ne možemo mi... Pitaš da li je moguće? Pa moguće, naravno da je moguće. Moguće je kada istrage o novinaru zapravo vode mediji, vodi Veran Matić, tamo je vodila Brankica Stanković i BDS2 Insider, u mom slučaju. Mislim, moguće je kada mi kao društvo nismo zainteresovani bili od početka za to što se desilo u Pandi. To se osjećanje sa tim ljudima, sa tim porodicama, ili mi to imamo uopšte, ili samo o toj Pandi razmišljamo tako da bi mogli popijemo kafu, čaj, da raspravljamo o nečemu i da nekoga pljunemo i zapljunemo. Ubijeni su ljudi, deca nečija. Kako mi nismo kao Srbi, kako se nismo pobunili, kako nismo tražili da se to konča, jer smo imali predsednik kao najviši autoritet države, obećao da će to biti rešeno. Ali niko od nas nije insistirao na tome. Mediji nisu, svi su prećuta. I onda se samo s vremena na vreme, kada je potrebno ubaciti neku žeravicu, neki žar, ponovo ubaci ta tema i ponovo se to rasplamsa, malo tinja, opet se ugasi, ništa se ne dogodi, vrati se negde u fioku i tako to koristi se zarad nekog vremena koje prolazi i nečega što treba da se sakrije. Da, međutim, moguće je da je bio zahtev Zapada da se Albanci dekriminalizuju, odnosno albanski teroristi za slučaj Panda. Tako da je verovatno i to bio slučaj, a istovremeno je bio i zahtev da se Ćuruvije. E sad, zašto je sad bilo bitno Legija da svedoči u ovome? On je pritisnut, znači, ako bi se tako nešto objavilo ili već je bilo objavljeno, ali ako bi se to učinilo ozbiljnim, Legija bi imao problema, njegova porodica bi imala problema pre svega. Misliš da mi kažeš da je on stavljen, uslovljen u situaciju iz koje... Da mora da... Šta on može? Kako njemu može se da poverenje tom svedoku, koji on stvarno sa svake strane može da bude uslovljen? Pro uslovima u kojima je osuđen je... Da, ali 40 godina nema njemu izlaza. Osuđen je, da, i...
Ali može da razmišlja o svojoj porodici. Misliš, može da mu se ponudi nešto da on kaže nešto da bi sebi privilegovao neke bolje uslove tamo za život svoje porodice? Pa može da, da ili da ne bude problema zato što ako oni krenu sa zvaničnom pričom da i on organizovao, odnosno po naređenju nekom da je ubio tu decu, ako krenu, ne znam, sa tim zvanično, onda i Legina porodica može imati problema, može biti neki osvetnik, može biti ovo... Pa dobro, sve je to realno, to što ti pričate, ali, sve je realno, ali sve je to... A plus njegovu velika mrlja, jer ipak i on bio kao i borio se tamo u ratovima 90-ih i praktično u svim, tako da... Opet, ne bi voleo bar sa te strane da ima tu mrlju, a to ne bi valjalo ni za njegovu porodicu. Ali hoću to da kažem. Od njega je traženo, znači, da izjavi da li je stvarno on to čuo ili nije čuo, da mu je Rade Marković, šef DBA, rekao, evo ovde su došli ovi Radonjini, ovi što su ubili Ćuruviju. Čitao sam to. Ali zašto bi Rade Marković uopšte... To je glupost. To je rekao glupost. Legi. I na kraju krajeva čak ide tako. Znači, zašto bi šef posle DBA... Koliko godina? Posle koliko godina... Zašto bi šef DBA otkrivao nekome koje... Ne, ali posle koliko godina od tog događaja? Sad mi dobijamo neka saznanja, neko nam je rekao, ovi su to uradili. I onda šta ćete vi kako? Ste vi tamo prikupili neke materijalne dokaze? I onda počelo mi odatle. Kako je izvršen uviđaj taj? Da li je tog dana tu prikupljeno nekih informacija o tom događaju, materijalnih tragova? Šta su činili? Ništa ne znamo o tom. Mi sad o tome pričamo priče i uznemiravamo i javnost i porodice tih ljudi koji su stradali. To ne znači da nisu oni počinioci, ali zašto nisu pravi dokazi prikupljeni, ako jesu, ako su oni stvarno počinili? Pa ja ne bi ošte diskutio. Mislim, ne želim da se uplićem u to ko je počinilac, jer to je ozbiljna tema. To je ozbiljna tema, ja ne znam. Ja samo znam jednu stvar, da to ne može da reši Veran Matić, da to ne mogu da reše neformalne grupe, neformalne priče. To je pitanje za institucije. Da li institucije postoje, ne postoje. Ko sad upravlja tim institucijama? Sad, danas, ne. Nego od tada pa do danas, kako su preuzeli tamo upravljanje tih institucija na Kosovu, međunarodna zajednica, pre svega. Šta je uradila po tim povodom? To je pitanje njima. Ste vi preuzeli odgovornost za događaje na Kosovu i Metohiji, jeste? Šta ste uradili tim povodom? Ko ih ikada to pitao? Nikad niko. Jer smatraju da to nebitno šta. A onda se vremenom za potrebe, opet da kažem, vadi ta priča iz fioke i ponovo se podmeće na sto. Sad ja bih se vratio na čuveni... Samo još nešto. A to se pod sumnjom I pod činjenicom da smo mi zaboravili 90. godine kako smo živjeli, kakve su se grupe tada formirale, da smo mi živjeli u jednom ratnom stanju, a da Srbija nije objavila rat, da su taj rat vodili u puno prilika ljudi koji su bili sa margina života, da su se kandidovali razni ljudi po službama. I sad, pod svešću o tome, mi otvaramo sumnju o Pandi. Pa naravno, meni je sumnjivo i to što je ovaj, kako se zove, Gerić, ili kako se zove, onaj sudija, posla advokat ovih Spasojevića i ovih njegovih intervjua, ja ne znam se ti seći, to si propustio. Ali on je pričao čovjeku tome da je njemu Dušan Spasojević, recimo, nakon Ibarske magistrale, gurao ga u priču da on, kao, mi ćemo da ti završimo, da ti preuzmeš, da vodiš taj postupak u Iborskoj magistrali, da on tada izlazi sa pričom o tome da su oni tada imali neko opravdanje kliničkog centra, urgentnog centra u Beogradu za sebe i tako. Za Iborsku magistralu priča. To je Dušan Spasović taj plac u Šilerovoj ulici dobio koje godine? 97. 99. ga gradio već s nekim novcem ogromnim, kapitalom od 8-9 miliona maraka, koga je tad bilo procenat, sad se više ne sećam. Dakle, te neformalne grupe ljudi kriminalnog miljeja su učestvovali u državnim radnjama. Da, još 90. Ali za koga i za čiji račun?
Mi to nismo istražili ni u jednom od ovih slučajeva. Pa to je i isto slučaj Slavka Ćuruvije i Ivana Stambolića i svih ostalih. Treba naći ključ i otvoriti tu bravu koja je u to vreme na taj način funkcionisala. Ma, jako puno je ubistava nerešeni još iz 90-ih i ubistvo ministra Pavla Bulatu i tako je. Mnoga druga. Ali, evo ja bi se, da se vratimo na ovaj, uslovno rečeno čuveni atentat na Vučića, odnosno kad je bio miting za Kosovo i Metohiju, naravno kako sakriti veleizdaju nego optužbama za atentat. Sad, taj Dejan Bobiček je uhapšen da je krenuo ka Beogradu sa tom puškom u gepeku i oni su ga, kako su oni uopšte znali da on ima pušku u gepeku. E sad, izdato je saopštenje da je on krenuo u Beograd da ubije Vučića. Kako bi on to izveo, ja ne znam, u masi da neopaženo prođe sa puškom ili već kako bio miting. Odakle bi pucao ako su svi ovi, ne znam, krovovi već pokriveni, to je obezbeđenje, to je već ovaj, snajperisti možda Vučićevi su tu i tako dalje. E sada, zanimljivo, od kad je on uhapšen, ni jedne informacije nije bilo, ni da mu je određen pritvor, ni da je dobio advokata, ni da je, da se vodi ikakav postupak i dalje. Ništa, ništa. Šta to govori? Pa govori o tome da je to podmetnuta priča, isto kao i sa... Pa sve si ti lepo rekao na početku, dakle, izdaja i veleizdaja ta koja se dešavala u tom trenutku je mogla samo takvom nekom aferom, nekom pričom da se, da se pažnja s jednog okrene na nešto drugo. Ali, ja opet postavljam pitanje, sada mi ti to nisi podsjetio, ja sam to na taj događaj potpuno zaboravio, verujem 90% ljudi se više i ne seća da je uhapšen neki čovjek sa snajperskom puškom od tog dana kada je trebao da se održi miting, da je postojala neka informacija da se o tome već šuškalo u javnosti, da se pričalo da je u život predsjednika ugrožen i tako dalje. Su ostali nezainteresovani, gde su ti novinari koji su toliko bili zainteresovani za sve te postupke pre toga, gde su ti novinari da budu određeni iz redakcija po jedan čovjek za tu temu, da dok ne saznamo šta je s tim čovjekom, kako se rekao, se zove, koji uhapš, šta je sa tim procesom, s tim predmetom, da li on otvoren, da li on otvoren za javnost, nije otvoren za javnost, koje su tamo dokazi izvedeni, kako, s kojim je namerama on došao, koga je, koja grupa stoji iza njega, koji su motivi. Zašto nije navodno to bio... Navodno pripadnik narodnih patrola, pa dobro, ali to je sve. Jer bio je uhapšen i tada i Damjan Knežević iz narodnih patrola, bio je uhapšen Dejan Petar Zlatanović, ovaj novinar, urednik i vlasnik Srbin Info. Oni su tada odležali po 50 dana u pritvoru, ali za njih znamo šta je bilo. Za njih dvojicu, Damjana to i ovog. A za ovoga koji je navodno atentator, ne znamo. Pa znači to je organizovano spletka, organizovano hapšenje za predstavu. Sad ja to kad bih rekao, to je isto kvalifikacija nečega što ne znam šta je u suštini. Odgovoran sam, pa neću tako da kažem. Ali podmetnuta je priča. Čim dalje se nije išlo u tu temu, mi ne znamo šta je sa tim. Znači to je to, koji je to atentat po redu 101. Da. A mi se sećamo kada je Dejan Milenković Bagzi presekao kolonu kod hale Limes, koja je sada Beogradska arena. Ste vi bili tu tada u... Jeste? Yes. Pa to je služilo za sprdnju. Da. To je služilo za sprdnju i za podsmevanje. Ali s jedne strane znali, političke priče u Skupštini, a sa druge strane je služilo za relaksiranje javnog mnjenja i za pripremu, medijsku pripremu ubistva pokojnog premijera. Kako je to izgledalo? Šta je on u stvari pokušao tu da uradi? Pokušao je to što je uradio. Pokušao je bio ispred vas, da nas iza. Da nas spreči u prolasku, da nas udari kolima. Mi smo ga zaustavili, uhapsili, priveli pravdi. Posle toga je to sve poznato i jasno svima. A u stvari je ostvaren glavni cilj. Glavni cilj je bio da se relaksira javno mnjenje,
da se relaksiraju službe bezbednosti, da se pripremi. To je bila priprema, medijska priprema za atentat, za ono što je sledilo. Da, i on je pušten. Zato je opasna igra, opasna igra o tome. Kao nađen je snajper, krenula priča o atentatu na predsednika i onda se stalo sad ovo što ti kažeš, ne znamo što se desilo s tim predmetom. To hiljade takvih stvari koje su uznemirile javnost, moraju da se proprate do kraja. Tako i Milenković isto bio uhapšen, pušten, 20 dana pre atentat i posle takođe optužen u toj grupi koja je osuđena za atentat, optužen da je učestvovao u priprema i organizaciji atentata. I on postoje saradnik. Postoje svedok saradnik još pre atentata, kao što ja vam to tvrdim. Kao što i ovaj drugi, ovaj, Đura Mutavi, sa Miladin Suvojđić. Kao što su svi oni su imali status već za cementira. Pre samog atentata. Znači, atentat se dogodio i odmah je na sto izašla i optužnica i poternica, sve smo to pričali hiljadu puta, se ne vraćam u to. Ali to nikog nije interesovalo, zbog toga niko nije odgovarao. Ko je odgovarao zbog toga što je Milenković pokušao atentat, pušten iz pritvora, pogrešnom policijskom prijavom uopšte procesuiran, niko nije odgovarao. Da, znam da je jedan drugi bio... Mislim da je osuđen, bio na 15 godina da je izašao iz zatvora za pokušaj atentata na Đinđića, što je bilo ranije, od čega su, kaže, on je sa Zoljom rukuje. I sad, od čega su odustali? Zato što bi bilo, su zaključili da bi bilo previše žrtava. Ali oni su čoveka osudili da je on pokušao atentat, od kog je odustao, ne znam. Jednostavno, zaboravio sam sad kako se zove. To ja ga, Željko. Da. Pa mislim, sve ste rekli. Ja vam kažem, taj 12. mart, cijela priča o 12. martu je lažna. Sve je falsifikat. Sve je falsifikat. Dokazi nisu izvedeni, nikog to nije interesovalo. Evo, Milenkovića, vratili smo se na njega, on je zaštićeni svedok. Njegovi iskazi su uzeti samo onom delu koji je trebao da bude potvrđeno, ono što je već optužnicom obuhvaćeno, či njegovi iskazi u onim drugim, a čak i u tom delu gde on govori o pušci, koja je potpuno, taj deo njegove izjave je potpuno u suprotnosti sa onim što je u osnovi prič doneo kao priču o pušci koja je uzeta iz jedinice, jel tako, specijalne operacije i tako dalje, kojom su zapravo Zvezdan Jovanović i Legija bili ucenjeni od strane Dušana Spasovića i držani za tu pušku. To je sve Dejan Milenković svojom iskazom da je puška doneta s teritorije Kosova demantovao. Ali o tome niko nije o tome učestvovao. Dejan Milenković je pričao i o aktivnostima Čedomira Jovanovića i Otmice Miškovića i o tako dalje. Ni u tome se niko nije upitao. Tako da, i za Zlatibora Lončara. Pa sve je jasno, znači, je za Zlatibora Lončara koji je nakon toga bio ministar. Kod Vučića, da, je bio pa, dugo godina ministar zdravlja. Toliko o tim predmetima, isti taj predmet je tako i Slavka Ćuruvije predmet, i predmet Pande, i predmet sprdnje jedne grupe, službe državne, nije to, to je, ne znam li šta, UDBA, koja se igra sa ozbiljnim stvarima. Evo Čeda Jovanovića, to kad ste ga pomenuli, bio je kao politički mrtvac, on je nekako privremeno politički povampirio se. Pa isto kao i Panda, evo pa sad se povampirila sad... tema Panda, povampirio se Čeda u izborima, pa sve se to vadi iz fioke. Pa zato što nije... je on došao da osvoji, koliko je osvojio, 0,1-2%, ne znam koliko. Pa to je neko procenio da mu to treba, zašto? Zbog toga što su oni ozbiljno pristupaju... izborim ova garnitura vlasti, koja je na vlasti. Oni ozbiljno pristupaju tome. Znači, oni ne propuštaju slučaju ništa. Zato im je verovatno potreban i Čeda, potrebna i ova zavetnica, potreban je i Nestorović. Potrebno je sve to, potrebno njima. Sve to projekat, nemojte mislimo, sad je to sad palo s neba. Medijska priprema, znači sve to uhlebljeno pre tih izbora, pripremljeno.
Sad sam, znači, mi stvari koje nismo završili, definisali, oni se vadi iz fioke i ponovo se stavljaju, servira se bajat lebac. To je bajat lebac i čed u politici. Da, baš tako, bajat lebac. Da, bilo je nekih novih, ali ipak koji nisu imali nikakve izglede, neka Srbija na zapadu i tako isto su tako dobili nula. Sve je to trebalo iz nekog razloga, da se izbori pokradu, da budu neregulani, da vlast bude sigurna u rukama ovih koji su izbore raspisali, tako. Da propadne nekih 0,% glasova, što je recimo 0,4% kad propadne, to je jedan poslanik. Pa neko, to neki stručnjaci to računaju matematički. Viš, tu se slučajevi ne dešavaju. Da. Sad, opet smo kod izbora, ali evo, u izbornoj kampanji prvo se pojavila informacija 8. decembra da, eto, policija istražuje slučaj onih dojava o bombama u školama, da je na nekom tragu, pa 11. decembra da su identifikovani i izborna tišina 15. decembra usledila informacija da su uhapšeni tri osobe za lažne prijave podmetnutim bombama u Srbiji, to je saopštenje MUP-a, te uhapšen PD 2000. godište iz Odžaka, JM 96. godište i TČ 81. godište iz okoline Zrenjanina, dakle sve punoletna lica od koliko 23 do 42 godine starosti. I kako se suvali su u dužem vremenskom periodu putem elektronske pošte koristeći servise anonimnosti učestvovali u slanju poruka preteće sadržina obrazovnim i drugim institucijama na teritoriji Srbije o navodno postavljanim eksplozivnim napravama i tako dalje, čime su ugrozili bezbednog dece i građana. Određeno im zadržavanje 48 sati. Posle toga ništa. O njima ništa. Ne znamo, znači, ništa o tome. U izbornoj ćutnji rečeno da su uhapšeni, uz ovu pripremu kako se to istražuje, kako... I onda posle toga ništa do dana današnjeg. Pa to je... To su sve te paštete. Ovde sve traje kao pašteta dva dana. Znači, mi nemamo interesovanja. Ko to mora da... Čije posao? Posao medija. Je da prate to. Znači, toliko dugo se javnost uznemiravala tim prijavljenim bombama. Škola prošle godine ili preprošle godine, to nije radila mesec dana, nisu škole mogle da sprovedu svoj program, plan i program od silnih dojava, najava i tako dalje. To je isto relaksiranje. To je opasno. I na kraju smo dobili epilog, neki su ljudi uhapšeni ili nisu, mi sad ne znamo to, ali ne znamo šta se desilo s njima, koja da su procesuirani. Kako se odnosimo prema tome? Kako poruku šaljemo nekom budućem koji ima nameru da kontrolni ispit možda sakrije tako što će dojaviti bombu u školi? On će, mislim... Da. Ili da uredi nešto drugo, razumeš? Nešto što je mnogo gore od ovoga. Desilo se nakon 7-8 dana da su isto privedeni neki maloletnici, 14 i 15 godina, dvojica maloletnika za isto neke dojave u bombama u školama. Ali ovi trojica su punoletna lica, 23 do 42 godine, eto ja se nešto kao malo izračunao, ali od njima ništa, ni u ovim maloletnicima naravno ništa, ok, oni su maloletnici, pa, ali u ovima... Sumnješ da je to ostavljeno kao mogućnost da se događa i dalje? Ja, to mene, to vodi u tu sumnju. Godinu i po dana se dešava. I baš ste našli na dan izborne ćutnje da otkrijete kosu. Pa naravno, to je onako dobro došlo, za neki poenčić. Za neki poen u političkoj kampanji. Izborna je ćutnja. E sad, to nije kampanja, nego je događaj. Ali oni su to iskoristili zato što im niko nije smetao u tome. Mislim konkretno na opoziciju, mislim konkretno na javno mnjenje. Što nismo nastavili dalje da postavljamo pitanja šta je sa tim ljudima? Ko su ti koji su dojavljivali te bombe? Gde je taj proces, odemo kod tužioca, odemo kod sudije? Je li to suđenje otvoreno za javnost? Nije. Zašto su to radili? Ko je to radio godinu i po dana? Koji motivi? Naravno da je to važno pitanje, ali do tog odgovora na to pitanje nismo došli.
zato što nisu bili zainteresovani. Isto kao i do odgovora na sva ona pitanja o kojima smo već ovde pet puta ponavljam se stoti put iste stvari. Samo naša nezainteresovanost, paušalnost, znači površnost. Ma nismo zainteresovani ni za što. A to je posledica svih tih događaja koji se dešavaju iz dana u dan. Se ovde nešto dešava, na kraju nema nikakvog epiloga. Znači, neko je godinu i po dana maltretirao sve građane Srbije, pretio, zastrašivao i sad desi se to, znači, u izbornoj ćutnji i kaže u koordinaciji sa Eurojustom i istražnim organima Češke Republike je to sprovedeno, ali mi ništa o tome ne saznajemo, ništa dalje, umesto da su oni izloženi na stup srama i da, kaže, podignuta optužnica. Budu poruka za ostale. Budu poruka i upozorenje da se takve stvari ovde ne mogu dešavati, pa, nekažnjeno, da je to suviše skupo za bilo kakav luksus i da se tome treba pristupati kao ozbiljnom terorističkom aktu. Da. To je izostalo. Izostalo je, institucionalno izostalo. Ili je sve to izmišljeno. Ono što znamo da nije izmišljeno kad su ona trojica albanskih policajaca upali sa naoružani, uhapšeni i pušteni. Ali i rekli su, njima će biti suđeno na slobodi. Znači, nisu oni oslobođeni optužnice, nego će... A gde će im biti suđeno? Nisam stigao da ispratim sad. Pa, oni su oslobođeni da se brane sa slobodi. I doći će u Niš na sud, jel? Pa, da li je bilo Prokuplje ili Kraljevo, nisam siguran. Ne, pričamo o tome, to je stvarno smešno. Pa, smešno je, nisu dali ni kauciju ni ništa. Pa, smešno je. Ali evo do dan danas, to se desilo kad? U junu, čini mi, da. U junu. Pa, pita neko danas to, ne, ja nisam vidio to nigde, to tema. Nema. To nije tema. Zakazano to suđenje? Pa, nikada, niti će biti. Pojavili. Da, to je stvarno, pa to je svođenje države na cirkus, na zezanciju, šator. Naravno, imamo tu sad i Jovanjicu i bukvalno progone se policajci koji su to otkrili i smenjuje se tužioci zbog istrage u EPS-u i tako dalje. Kako to gledati? Kako to komentarisati? Ja mislim da je najpametnije te takve teme, uopšte u takve teme ne zalaziti, ne komentarisati ih. Jer sve što nam je podmetnuto u toj priči, u sumnjama, a izlazi, kako bih da rekao, izlazi kroz komentare pojedinaca, ono dobija neko zasićenje, kao mi smo sad se zasetili time, kao nešto smo objasnili, a zapravo ništa se nije desilo. I to je ostalo u fioci. I ta Jovanjica će da ostane u fioci. Sve će to da bude u fioci, sve će to da koristi opet nekoj budućoj garnituri, nekom budućem vremenu, nekim budućim problemima, kao maska za te probleme. Zato mi nemamo uspostavljen sistem državu, nemamo tužilaca, nemamo sud, nemamo policiju, nemamo odgovornost nikakvu, ni za što. I kad smo preskočili sve to u ovim prethodnim slučajima, to se preskočilo i sad u Jovanjici. Znači, to se politički kapitalizuje. Politički se kapitalizovao nesreća ova u ovoj osnovnoj školi. I to se isto politički kapitalizovalo i s jedne i s druge strane. Stop nasilju. I šta se desilo? Da, taj ribnikar je sve pogodio. Pa ono što je normalno. I vladalac. Ali to je sve politizovano. To je sve politizovano. I politički iskorišćeno. Svako je to koristio za svoje političke promocije, političke predstave. Ali ovaj Mladenovac što se desio nakon toga, tu... Ko je odgovoran za to? To je direktno, znači, tu se pojavila informacija, što je već poznato, da su podnošene prijave protiv tog čoveka, da je njegov otac pripadnik službe bezbednosti vojne i da je, znači, da su propusti ozbiljni napravljeni tamo. Ko je osuđen zbog toga, zbog tih propusta? Ko je dozvolio to? Mi nismo bili zainteresovani, političke garniture nisu bile zainteresovane, to istraju do kraja. Mi ti imaju mogućnost. Imaju mogućnost da sede tamo, ne znam, u Mladenovcu i da traže odgovornost.
ali imali su neke preče stvari. I to će se isto tako koristiti iz neke fioke, vadit će se na sto kad god bude trebalo, da kažemo, e, ovo je isto to, ovo je to. Upravo tako. Inače, Tucker Carlson je uradio intervju sa Putinom, a sećamo se kad je Tucker Carlson došao, pa se sastao sa Vučićem u ambasadi u Srbiji u Budimpešti. I onda je, čak su neki mediji objavili da je on uradio intervju sa Vučićem, ali smo mi bili u iščekivanju, jel, hoće biti tog intervjua ili neće, međutim ništa, on je došao tu, eto, tako da pozdravi i da da još neki poen Vučiću, kao eto kako se on slikao sa Tuckerom Carlsonom, sastao. Pa do, mislim, ne znam koje je pitanje, ne znam šta. Pa, prosto, kako? On je iskoristio to za neko predstavljanje sebe kao bitnog lidera s kojim razgovaraju ozbiljni ljudi, ozbiljni novinari i tako da. Gde je taj intervju koji je, pa, možda ga neće ni biti. Koji je Vučić navodno uradio, ali nije ni uradio, nego je to neko provukao tako kroz medije da je bio intervju neki, ali... Ne znam ništa o tome, zaista mislim. Ali eto... To je medijski spin, ja kažem, mi ovde živimo kao taoci medijskog genocida. A ovde se mediji vrše ono genocid i maltretiranje 24/7. Mediji. I jedni i drugi. I ovi prodržavni i ovi drugi, što kažu, prošolakovi. Pa čekajte, sad nas ubeđuju da... A s druge strane... Politička garnitura i opozicija nas ubeđuje da zapravo je najveći problem u tome što su ljudi neobavešteni i što ne od javnih na nacionalnim frekvencijama ne može da se čuje šta priča Marinika i Đilas i šta kažu šta kaže Zelenović. To ne može čuje većina Srbije i onda zbog toga ljudi ne znaju da loše žive, ne znaju da su obespravljeni u svakom selu gde žive. Ne znam, pa ne, nije istina. Znaju ljudi to. Pa čekajte, i 90. godina, šta smo imali, koliko smo imali televizije, imali smo RTS. Pa se opet desio, 5. oktobar, opet se nešto desilo, bilo je nekih aktivnosti. Ljudi su došli iz Srbije, blokirali Beograd, tako se desio 5. oktobar. Znači, ne možemo mi danas da kažemo samo zbog toga što su nacionalne frekvencije pokrivene i prekrivene, mi ne možemo da dobijemo svest u društvu. To nije tačno. I to se podmeće. To nije tačno. Ali eto, imali smo tu kritičnu masu i posle ovog ribnikara u dva, tri navrata je bila bukvalno ta masa kao za 5. oktobar. A šta da se radi s masom kada se nema ideje šta? De? Ko šta ideja? Ideja da suđu u parlamentu, budete opoziciju u parlamentu. Ja vidim da je to ideja ove opozicije. I oni svoju ideju ostvaruju. Da li je to krajnji cilj ili je to ajde pa ćemo polako? Pa ne znam. Ja vidim da je da ono što se ostvaruje je to. Budem u parlamentu, budem poslanik, da imam slobodno, bez odgovornosti kakve priliku da kritikujem vlast koja je ovakva kakva je, da učestvujem u tom cirkusu i da pričamo o Aleksandru Vučiću svaki dan. A da ne pričamo o viziji, o budućnosti, o događajima, o predlozima. A naredne tri godine... Politici. Da li mislite da naredne tri godine, jer evo, nema osim lokalnih izbora, neće biti nikakvih izbora osim ako njegovom voljom ne bude. Predsednički izbori su za tri godine. Za parlament... za skoro 4 godine. Tako da, kako preživeti te 3 godine, 4 godine, ajde 3 godine? Pa živit ćemo kako smo živjeli do sad. Ništa se neće se ništa desiti. Što se, kad se kaže kako preživeti, kako obezbediti neku budućnost, kako verovati da će ti deca sutra ostati ovde u Srbiji, kako Srbija uopšte da opstane, to su pitanja koje ne zavise samo od te 3-4 godine naredne. Nego zavise od današnjeg dana, od ljudi koji treba da sede i da razmišljaju, da nam kažu koja je vizija, šta, gde mi treba, kako treba da se postavimo sa svim ovim događajima koji nas okružuju,
kako idemo dalje. Ne znam kako, znači... Ali kad krene da se primiče taj kraj, recimo za poslednja godina vlasti na mestu predsednika Aleksandra Vučića, ipak će doći do nekog turbulentnog perioda ako ne dođe do toga ranije, ali sama ta činjenica da on više nema pravo na sledeći mandat i da to da li će biti premijer zavisi od raznih okolnosti. Ako raspiše odmah te izbore i ako mu pobedi, na primer, Vučevića, kandiduje za predsednika, tako da to postaje sada već rizično. I kad ljudi to osete, može nastati vrlo turbulentan period i rizičan za sve možda građane. A kroz taj period sprovodi se ova pljačka kroz Expo. Pa suština svega jeste da, jeste pljačka. Če opljačkat će se, sve će opljačkat. Sad si ti nama rekao tu činjenice i sumnje koje si izneo stoje, naravno, ali kako reagovati na to? Uljuljkani smo u jednu političku elitu koja je ovde 10 godina tavori. Ništa ne radi. Ne nudi nikakva rešenja. Njihov epilog je nula. I sad mi zaista možemo da se zagledamo i da treba da me neko ubedi da razmišljam o tome da je možda Vučićević neko ko, kako se zove? Vučević, ovaj Vučević, recimo, ministar. Jest. Kakav je on, kao sad, da li on, kakav će on premijer biti? Šta? To ne radi se tu o jednom čoveku. Mislim. Tako... Da, pošto je on sad predsednik SNS-a, možda ga vidi kao... Premijera ili ne znam. I premijera i možda kao kandidata za 3 godine za predsednika ili već... Nešto da bude, što nekoliko puta sam ponovio, da bude kao Milu Đukanoviću, što je bio Filip Vojanović, da bude Vučiću. Možda ga treba proglasiti maršalom, što ono, što kaže, doživotnim predsednikom. I onda u stvari oduzeti mu priliku da se bavi dnevnim životom našim. Znači onda naći neku, sabrati neku mogućnost da se taj bar dnevni život ljudi poboljša u nekom smislu. Imamo maršala, on se više ne bira. Ne bavite se više politikom, nema. Sad će ti parlament, sad će ti... Ne treba ti ništa. Sve imamo, sve je on i to je to. Severna Koreja. Znači da ukinemo sve i da budemo Severna Koreja. Tako je. Pa dobro, zašto da ne? Znači onda vraćamo se u jednopartijski sistem. Mi nismo pokazali... Šta će nam izbori? Pa mi nismo pokazali zrelost da smo spremni za višepartijski sistem. Za političku odgovornost. Ja nisam vidio to. A sve o sad to što smo pričali u ovoj emisiji, ovi događaji koji su od pande, koji se dešavaju do danas, to je prese godina 30. Tih 30 godina koliko se događa desilo, na koji način i s kakvim epilogom, to govori o tome da mi uopšte nismo zreli. Nismo zreli da budemo samostalno društvo. To me podsjeća na ovaj krug. Mi smo došli praktično do ponovnog vraćanja jednopartijskog sistema, uslovno rečeno jednopartijskog, jer jedna partija upravlja i vlada svime, odnosno jedan čovjek na čelu te partije. Podseća me na onaj strip o kraljevine Max Magnus i kralju Max Magnusu, to su inače autori ovoga stripa Lanford isto napravili, i gde se menjaju od zbacivanja kralja, menjaju se sad razne vlasti, do nekih onda izbora, onda su smislili izbori da bude, i na kraju se i kralj kandiduje, ponovo se vraća iz egzila i ponovo ga vraćaju na... Pa to, izabere ga narod. Lepo si to ilustrativno objasnio. To je, i meni se tako čini. Potpuno su zaboravili kako ih je ono terorisao sa porezima i naravno, sa svim ostalim i tako dalje. Ali vrati se i ovi svi koji su bili umeđu vremenu, većina su bili iskvareni. Pa to je ona priča o onoj, po onoj očerupanoj kokošci i zrnevlju koje se, za kojim ona i dalje ide. To je ta priča. I svuda se provlači kroz sve vlasti taj ministar financija. Ali postoji nešto što se ovde ne menja. Da. Si to primetio, to recimo da sam ovo... E pa to, ja tebe... ko je tu taj ministar financija? Pa ministar financija... Čovek za sva vremena. Ne kao ministar financija, nego čovjek za sva vremena koji je u svaku vlast.
Pa to su ti Karić, Mišković, svi ovi tajkuni koje vidiš kad su oni stvoreni, od kad su u bogatstvu. Jel se oni, se s njima nešto dešava, jel se oni menjaju? Ne menjaju. Oni se ne menjaju, dodaju se neki novi. Ko su nosioci kapitala ovde? To je ta priča. A ovo je samo predstava. Među političarima, pa dobro, eto, SPS kao da se ne menja. Osim tog kratkog perioda kad je bio Đinđić premijer i malo Živković, SPS je tu sve. No, dobro. Ispostavljaju. Pa oni ispostavljaju ono što je potrebno upravo ovom krupnom, ovom kapitalu koji nas je zarobio. Ovom državom rukovodi i upravlja u stvari taj kapital. Sve što se predstavlja nama da je politika je zabava. Zanimacija. Da, a drugi po redu je SPO po dužini vlasti. On je i dan danas na vlasti uz SNS. Tada je bio iz SPS. Tad nije bio kad je bio Đinđić. Bio sukob među... E, to je ono što je zanimljivo pomenuti i podsjetiti građane. Znači, to je suština. Eto, te dve godine vlasti. Bar u tom smislu, Zoranove vlasti, bar u tom smislu, svi su, čini mi se, politički akteri za jedan trenutak bili na svom mestu. Sećaš se, SPS je bio van vlasti, SPO je bio tamo gde mu je bilo mesto, radikali su isto bili u opoziciji, znači svi su bili na svom mestu. I zbog toga on nije mogao da preživi. To je bila šansa da se sve, prvo da bi se rešilo, stavi sve na svoje mesto i onda se krene dalje. Međutim, mnogi interesi su tu upleteni bili, ta privatizacija i razne druge stvari, ubacivanje, tad je počelo i oko EPS-a. Ja se sjećam, Goran Novaković je kao ministar ubacio razne, čitavu mrežu svojih tih ljudi koji su trebali posle da odrađuju. Pa dobro, rastakanje i rasturanje tih velikih sistema se radi planski. Znači, to je sve urađeno po planu, po nečijem planu. I u tom planu su jasno definisani, čini mi se, interesi tih koji su u tim planovima i učestvovali. I to samo ide. Ta kao zemljotres, kao ruševina, kao odron, to se samo niže sad, jedno za drugim. Da, i naravno posle toga je naravno Vučić video potencijal EPS-a, pa je stavio Grčića i ostale, tako da tu se dešava isto velike pronevere i pljačke i tako dalje. Ali opet to je duga priča, u svakom slučaju hvala na gostovanju, posle dugo vremena smo se videli. Hvala tebi, hvala ti na tvom radu, ti radiš, nestaješ. To je dobro i važno, mislim da bar na YouTube-u i na tim alternativnim medijima može nešto da se čuje, da se vidi. I dobre teme pokrećeš. Evo, danas i meni zanadio se nekoliko tema koje sam i ja zaboravio, koje smo svi mi zaboravili, koje su bitne. Podsećanje na te teme zapravo podseća na to koliko su mene zainteresovani zapravo za svoju budućnost. Da. Hvala još jednom. Naš gost je bio Milan Verujović, ja sam Nikša Bulatović, ostanite uz kanal Pravi odgovor. Ko nije zapratio, zapratite, a time pomažete rad ovog kanala. Gledajte nas, to je najvažnije i hvala još jednom, vidimo se uskoro.